Ono što je suština je da mi hoćemo da Srbija radi i da Srbija živi od svog rada. Da je zdravstvo i školstvo besplatno, da je srednja škola obavezna u ovoj zemlji i da se vrati ugled onima koji drže kičmu ove države. To su ljudi koji rade u zdravstvu, u prosveti, u administraciji, vojsci i policiji, poljoprivredi i naravno našim penzionerima i omladini, kojih je nažalost sve manje u Srbiji i sve više Srbija živi od penzija koje su sada smanjene potezima Vučićevog režima, ali u principu najmanje je bitno sada meriti da li se smanjuju ove stranke ili one. Ima tu stranaka koji su inkubatori i koje su napravile sve ostale stranke, ali do tih promjena nije uvek dolazilo zbog sujete. Recimo u mom slučaju, u našem slučaju Levice Srbije, došlo je zbog razlike u političkom gledanju i u razliku u programskom pristupu. Znači, zašto smo mi drugačiji? Zato što mi, za razliku od svih njih, smo spremni da uvedemo poreze onima koji su najbogatiji na način da se efikasno sprovede odmah, da maksimalno zaoštrimo kaznenu politiku, da u ovoj zemlji nema takozvanog zakonskog minimuma za određena krivična dela, da nema mogućnosti da javni tužilac nešto gurne u fioku, nego mora u roku od 30 dana da reaguje i da to sprovede, da nema mogućnosti da doktor Nebojša Stefanović dobije presudu za 30 dana na 300.000 dinara, a ja se sudim 3 godine protiv tabloida Vučićevih i ne dobijem odštetu ni blizu. Razumete, ne dobijem 50.000 dinara. Znači, zamislite šta se dešava svim ostalim građanima u Srbiji, koji traže pravdu, a pravde nema. Zato što u ovoj zemlji pravda ima povez preko oči u bojama Srpske napredne stranke. I to je istina koju treba reći. I baš nas briga za njihovu stranku. Oni će svi uskoro da se razbeže. I neki će možda da se vrate kod radikala. Možda ih radikali i prime, kao što su primili Delića, a Martinović onda zbrisao nazad u Srpsku naprednu stranku i za, čisto navodim kao primer, nije ništa protiv vas. Dakle, oni će prvi, ti koji Vučiću aplaudiraju, oni će prvi sada da mu podmeću nogu. I reći će nam sutra, i doći će u vašu emisiju i reći ja nikad nisam bio za Vučića.